Dobar dan svima. Ja sam Ivanka Đuričić, specijalista neurohirurgije, inače osnivač odseka neurohirurgije u Opštoj bolnici u Užicu, potom radila na gama nožu u Kliničkom centru Srbije, a sada se zbog uvidevši prednosti kvantne medicine na ličnom primeru i ne samo na ličnom, opredelila sam se da se bavim kvantnom medicinom. U čemu je razlika kvantne u odnosu na klasičnu medicinu? Za klasičnu medicinu treba mnogo vremena, energije, strpljenja i novca da se dođe do dijagnoze. Ta dijagnoza često objašnjava kliničku sliku i simptome, ali ne traži pravi uzrok. Ono što kvantna medicina radi, traži uzrok i deluje na njega. Komforna je, neinvazivna, bezbolna, mogu je primenjivati sve kategorije i svi uzrasti, efikasna za skoro sve poznate bolesti i ekološki čista. Ono što je naš biznis koncept, to je da na jednom mestu za veoma kratko vreme dobijete celokupnu dijagnostiku i terapiju u kratkom vremenskom roku, gde ćete se za veoma kratko vreme, dan, dva, tri, već bolje osjećati i primetiti razliku. Ono što bi je nama bilo potrebno, to je dodatna oprema za 400 terapijskih programa koji će omogućiti testiranje na sve moguće postojeće alergene, pesticide, teške metale, mikroorganizme, bakterije, viruse, parazite i da se pomoću njih oni mogu otkloniti iz organizma. Kvantna medicina je stvari jedina grana medicine kojom se alergije mogu lečiti i izlečiti. Sa klasičnom medicinom, znači samo se suzbijaju simptomi. Sledeće, može se određivati funkcionalno stanje pojedinih organa, a takođe detekcija i otklanjanje štetnih uticaja zračenja, mobilnih mreža, radioaktivnosti i elektrosmoga. Kvantna medicina je praktično medicina budućnosti jer ona spaja saznanja najnovija iz kvantne fizike, elektronike, klasične medicine i koristi drevne metode lečenja. U nauci je napravljena jasna veza između ishrane i neurotransmitera prenosnika u mozgu, tako da drugim rečima mi smo ono što jedemo. Ovo polje naročito nudi mogućnost daljeg istraživanja, tako da se sve to može proučavati kvantnom medicinom i koristiti za lečenje mnogih drugih bolesti koje, nažalost, klasična medicina za sada ne koristi. Postoji već nekoliko hiljada pacijenata koje sam ja lečila, znači kao neurohirurg, a takođe veliko iskustvo mi je i moja sopstvena borba sa Coxsackie virusom, tako da sam potpunosti shvatila koje su prednosti i šta je neophodno da se sačuva dobro zdravlje. Tržište bi bilo ciljne grupe, znači koristimo ih i za preventivnu primjenu, to su poslovni ljudi koji su ograničeni vremenskim rokovima pod pritiskom, koji rade odgovorne poslove, a vode brigu o svom zdravlju. Žene i muškarci takođe koji imaju problema sa telesnom težinom.